Udruženja porodica nestalih i kidnapovanih traže da obeležje ostane na mestu na kome je postavljeno prošle nedelje i da bude opomena da njihovi članovi porodice i prijatelji još uvek nisu pronađeni. Sve dok ih ne budemo pronašli, mi ćemo se boriti da ih pronađemo, borit ćemo se da saznamo istinu o njima i mislimo da je ovo jedan vid pomoći nama u rasvetljavanju sudbine nestalih. Ovo će posećati sve one koji su odgovorni, a zna se ko su odgovorni, oni koji su potpisali Kumanovski sporazum, oni koji su došli 99. da nas štite posle potpisa Kumanovskog sporazuma, neka ih podseća i drago nam je što to piše na njihovom jeziku, da vide šta su napravili i šta su uradili i kako su nas štitili. Predstavnici udruženja zahvalili su umetniku Goranu Stojčetoviću koji kroz svoj umetnički rad podseća na problem nestalih. Instalacija Missing bi ovde trebalo da ostane sve dok se nestali ne pronađu, smatraju u udruženju. I da se mi porodice srpskih žrtava svake godine okupljamo i da podsećamo javnost na naš problem, na nestala lica, na pravdu koju očekujemo za one koji su ubijeni i s tog razloga smo danas ovde. Znači, danas smo ovde da zamolimo gradonačelnik opštine Gračanica da nam dozvoli da ovo svojevrsno spomen obeležje, ovo nije spomen obeležje, ovo je umetničko delo, ali za nas svojevrsno spomen obeležje ostane ovde u Gračanici. Udruženje kosmetske žrtve je još prošle nedelje uputilo zahtev gradonačelniku Prištine Špendu Ahmetiju da se Missing izloži i u Prištini, ali do danas nije stigao nikakav odgovor.